Dakle, u tom smislu, veoma je važno da vidimo kako možemo da dodatno olakšamo porodicama, a posebno u funkciji ove porodične politike koja se posle 6 godina vlasti Srpske napredne stranke konačno pojavila na obzorju fokusa Vlade Republike Srbije i predsednika Srbije. Ja zaista osjećam jednu veliku satisfakciju posle 7 godina bavljenja politikom da je sve ono što su Dveri govorile od 2011. godine sada postala politika Vlade Republike Srbije i predsednika Srbije. I evo da vam pročitam za kraj jedan citat, a na kraju ću vam reći čije i kojim povodom je data, upravo negde zaokružuje ono što sam hteo da vam kažem. 2 citata. Prvi. Lokalno stanovništvo ne treba da dobije visoko, pa čak ni srednje obrazovanje. Škole se naravno mogu ostaviti, ali moraju se plaćati. Programe napraviti takve da učenik zna što manje. Prvi citat. 2. citat. U Rusiji treba dozvoliti rad samo onim preduzećima čija proizvodnja zahteva nižu i srednju kvalifikaciju. Treba zatvoriti industrijska preduzeća koje radnim kolektivima postavljaju visoke zahteve, poput recimo firmi za proizvodnju optike, aviona, lokomotiva. I da vam otkrijem, 1. citat je Adolf Hitler, a 2. citat je Nemačka zajednica rada, upućena vrhu Trećeg rajka 17. novembra 1941. godine. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić, izvolite. Ti si uzor. Zbog pominjanja stranke, naravno Srpske napredne stranke i na temu različitih politika, različitih u najmanju ruku čudnih ocena o stanju u našoj zemlji po raznim pitanjima, ali na koje smo mi, jeli, slušajući ovoj sali sve i svašta, stvarno od početka ovog saziva pomalo i navikli. Prvo na temu onih politika i onih mera koje su usmereni ka podršci porodicama u Srbiji. Nije nikakva tajna, dame i gospodo narodni poslanici, te mere koje treba da predstavljaju izvanrednu podršku našim porodicama jeste definisao, jeste predstavio predsednik Republike Aleksandar Vučić. Može neko da bude zadovoljan ili nezadovoljan predloženim. Narod Srbije je već sa velikim oduševljenjem prihvatio te predloge. Može neko da ne razume zašto postoji trenutak za sve. Između ostalog, zato što ne razume, pa moram da kažem, elementarne stvari. Država je morala da se razvija, država je morala da napreduje, država je morala da ojača, da bi došla do toga da danas ima sve ono što nije imala. Nije imala u vreme dosovskog režima, nije imala u vreme svih onih koji su danas opet vrlo lepo grupisani na onoj strani s koje smo čuli određene kritike, pa evo baš malo čas, baš pre nego što sam reč uzeo ja. Dakle, razvojem tržišta, razvojem zaposlenosti, smanjenjem nezaposlenosti u ovoj zemlji, mi smo došli do toga da danas i dug bude manji i deficit države bude manji, da država danas ima sredstva iz kojih može da finansira i podršku za drugo dete i treće i četvrto, da podržava i one programe koji će omogućiti mesta za stanovanje mladih bračnih parova i sve druge dobre stvari. Te stvari, dame i gospodo, narod vrlo dobro vidi, vrlo dobro razume kao dobre i korisne. Nema pravo da ih kritikuje, naročito ne kroz, šta smo mi danas čuli, neke termine kao polukolonijalno, četvrto rajhovsko, šta već. Nema pravo da komentariše neko kojih očigledno ne razume, kojih ne prihvata kao svoje. Nećemo da pričamo o rajhovima, ali molim vas, nemojte da onaj ko podržava organizacije poput nemačkog AFD-a pomene rajh u ovoj sali više ikada. Hvala lepo. Što se tiče ministra, meni je drago da je on u svom govoru zapravo priznao ono što sam ja rekao, a to je da su ministri pre njega radili loše i da je on mnoge stvari morao da menja. Samo što su ti ministri bili iz redova Srpske napredne stranke, iz redova Socijalističke partije Srbije, koja i sada čini vladu Republike Srbije. Tako da, gospodine ministre, kada kritikujete one koji su radili pre vas, treba da znate da dolaze iz istih onih redova koji danas vas podržavaju kao ministra. Tako da je to malo osetljiva stvar. I vi možete da se pravite da vi nemate nikakve veze sa onim što je bilo pre vas loše, ali oni koji danas vas podržavaju imaju te kako veze sa onim što je bilo pre vas loše. On na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić. Ponovno pominjanje Srpske napredne stranke. Što se kontinuiteta tiče, ako pričamo o kontinuitetu koji je obezbedio da one stvari o kojima sam govorio malo pre, a koje se naravno tiču i unapređenja situacije u Srbiji, i smanjenja duga, i smanjenja deficita, sticanja svega onoga što u vreme dosovskog režima, koji je dalje glasan, koliko čujem, nismo imali, a sada imamo, taj kontinuitet nije sporan i podrazumeva naravno i kontinuitet u dobrim reformama. I sve ono što ćemo mi usvajanjem ovih zakona da dodatno unapredimo, sigurno je evidentno bolje nego u to vreme koje neki dan danas ovako s puno žara izgleda hvale i sa nekom nostalgijom ga se sećaju.
Pretpostavljam da samo to može da znači zajedničko političko delovanje, zajedničko fotografisanje, zajedničko šetanje i tome slično. No, na temu citata, maločas mi je zazvučalo dosta simpatično da se dobrim citatima mi danas ovde služimo kao argumentima za sve ono što se iznosi. Meni pade na pamet jedan onako vrlo interesantan izvučan, a upravo na temu zaštite ćirilice, upravo na temu zaštite srpskog jezika. Da li je možda neko među ovde prisutnima, igrom slučaja baš neko ko se maločas odvažio da koju reč na temu citata kaže, svojevremeno bio autor onih visokih misli da su Dositej Obradović i Vuk Karadžić stubovi te prosvete koju danas jeli tako energično brani. Kako je on tada napisao? Antisvetosavski. Da su njih dvojica antizavetni. Da su njih dvojica antisrpska lozinka. Koliko ima smisla, dame i gospodo, da neko ko je te stvari napisao, ko je tako nešto tvrdio, potpisao imenom i prezimenom svojim, danas ovde brani ćirilicu, brani našu prosvetu, brani srpski jezik i ne znam šta još. I šta nam to govori o autoru takvih reči? Koliko je u tim stvarima ozbiljan, koliko tu ima izgrađeno mišljenje i neki konkretan stav, pa toliko i u bukvalno svemu ostalom što je pomenuo. Danas, ali ne samo danas u ovoj sali. Mi recite po kom osnovu, kolega Obradović? Kako da vam kažem, svi me pominju konstantno, jednom sam samo dobio pravo. A vi ste se prepoznali u onome da o Vuku Karadžiću što je da, pričao? Da, to je moj citat, to sam ja rekao. U redu, imate pravo. Hvala. Hvala, gospodin predsedavajući. Dakle, hajde da krenemo od ovog fotografisanja i slikanja. Ja se nikada nisam slikao sa ratnim zločincima, Tonijem Blairom, Billom Clintonom, Gerhardom Šrederom kao predsednik Srpske napredne stranke i aktuelni predsednik Srbije. Ako ćemo o fotografisanjima, bolje da to ne pominjete, molim vas. Dakle, nikada se nisam rukovao i slikao sa Hašimom Tačijem, Ramušom Haradinajem, niti podržavao njihovu separatističku vlast na Kosovu i Metohiji. Znači, budite oprezni kada govorite o tome. I naravno, ono što je veoma važno, da bi kolegi pojasnio šta su Dveri, zapravo, mi smo desnica vrednosti, a levica rada. Samo nastavite tim putem, 1-2%, to je to. Pravo na repliku, narodni poslanik Vladimir Orlić. Nema potrebe da nam objašnjavaju ko se s kim slikao, sve smo mi to lepo videli. Između ostalog, oni su to sami objavili, oni su se time hvalili. Ko se beše slikao sa predstavnicima Bugarske partije Ataka koja ima nameru, kako sama kaže, da delove Srbije pripoji Velikoj Bugarskoj? Onaj što se sad javlja sa dva prsta, slobodno, dignite ih što više da se vide. Ona dva od malo pre. Ko se slikao sa ljubiteljima hrvatskih obrambenih snaga? Onih koji šetaju ponosno na paradama veterana HOS-a. Je li isti onaj koji je malo pre dignuo dva prsta? Nek podigne još jednom što više, da ga što bolje vidimo i da ga što bolje upamte ljudi koji ovo gledaju. Evo ga ponovo. Ko se, dame i gospodo, onim rečima koje sam malo precitirao, obraćao o Vuku Karadžiću i Dositeju Obradoviću? I što ne kaže lepo gde? Pa pričamo danas o nekim vrednostima i nekim čudnim pojavama poput onih rajhovskih. Što sam ne kaže da je to radio u autorskom tekstu u Ljotićevskoj Novoj Iskri? Jel se toga možda stidi? Jel mu možda teško pada kada se o tim stvarima priča? Kada kažu desnica vrednosti, a levica rada, nek se prisete malo da su tu formulaciju, kao i sve ostalo, u ostalom, što imaju da kažu ovde, od drugih čuli i od drugih prepisali. Konkretno pre 6 godina, čini mi se, u časopisu Pečat, sreli su se sa takvom formulacijom, pa im se mnogo dopala, pa sad bi da je nešto kao prodaju, kao svoju. Nema tu, dame i gospodo, ni jedne jedine autentične misli. Nema tu ni jedne jedine autentične ideje. Sve sam go plagijat. Uostalom, kad se zna da je i onaj čovek koji predstavlja nekima ovde prvorazredno uzor, koji im predstavlja kako su sami to pisali, učitelja sa velikim U, Dimitrije Ljotić, i sam plagirao svoje učenje. Kako da očekujemo da može učenik da bude nekim ljudskim kvalitetom bolji od učitelja? Može samo da ponavlja njegove greške. Mi nismo preuzeli baš ništa što se tiče porodične politike i time završavam, koja se svodi na uzmite me za koalicijnog partnera, voleću vas ko brat ili sestru.